Jelena Karleuša razmišlja da otkaže izlazak njenog dugo očekivanog albuma Alfa. Ona se oglasila na Instagramu razočarana zbog toga što je ljudi napadaju jer je gostovala u hit tweetu na Pinku. Jelena je u nizu storija koje je objavila na Instagramu između ostalog rekla da se više neće oglašavati o stvarima o kojima je pričala o hit tweetu, a i nakon nje. Sve što sam imala da kažem rekla sam, dodaću za kraj, sram vas bilo, i vas koji napadate i vas koji ćutite i gledate. Neću više na ovu temu niti ću više odgovarati na javne napade, napisala je Karleuša i dodala da razmišlja da otkaže album Alfa, koji je inače planiran za avgust ove godine. Iskreno razmišljam da otkažem izlazak albuma. Duboko sam razočarana, kao čovek, kao žena, kao majka, mržnjom u Srbiji, nastavila je ona, a potom se obratila kolegama i rekla hvala mojim kolegama što me nisu podržali i u ovom linču, napisala je ona na Instagramu. U jednom trenutku je Jelena stavila profil sliku gde piše ostavite me na miru, jer su ljudi izgleda toliko napadali u porukama na Instagramu da više nije mogla da izdrži. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.